Dobro veče. Moje ime je Milan Kođo, ovo je Otvoreni ekran. Neretko čujemo da su mališani koji su borili najvažniju bitku, bitku za zdravlje, bitku za život, izgubili tu borbu. Na bolest deteta uvijek se gleda kao na nešto čemu se posvećuje sva snaga i sva pažnja, jer ne bi trebalo da ima teških ili retkih bolesti. Roditelji dece koja se bore protiv bolesti najčešće svu snagu usmere upravo na tu borbu. Večeras govorimo o takvim roditeljima, razgovaramo sa takvim roditeljima i NURDOR ćemo pomenuti kao udruženje, nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka. Moja gošća je Jolanda Korora iz NURDOR-a. Jolanda, dobroveče, dobrodošli u Otvoreni ekran. Dobroveče, hvala vam na pozivu, uvijek mi je zadovoljstvo da dođem ovdje kod vas. Evo, na samom početku da kažem u stvari koliko je teško boriti se za zdravlje deteta u Srbiji danas. Kad, nažalost, čujemo da su pojedini mališani, eto, ne tako retko izgubili tu bitku. Da, nešto u zadnje vreme, ono što jeste pomak, da se upravo o, da rekažem, tim stvarima, o borbi dece koja se teško bolesna, malo više priča kod nas. To je ovako za mene optimistično. Ranih godina zaista nije bilo tako, čak mnogi ljudi ni ne znaju uopšte da tako mala deca mogu da se razbole i da budu bolesna tako teških bolesti. I onda kada se desi nekom u okruženju ili u okolini ili ne daj Bože nama samima, onda u stvari postajemo svjesni da se to ne dešava nekom drugom, nego preko noći možda se desi svima nama. Kao što rekao, u zadnje vrijeme se dosta o tome priča. E sad, koliko je uopšte javnost i koliko su uopšte institucije spremne da odrade nešto ozbiljnije, u to sad nisam sigurna, ali mi kao udruženje roditelja dece bole od raka se svakodnevno trudimo, ali zaista svakodnevno se trudimo da poboljšamo upravo uslove lečenja dece. Pravo svakog deteta, u svim kodeksima i pojedinim nacijama i tako dalje, jeste da imaju, odnosno moraju da imaju pravo na najbolju moguću negu i na očuvanje zdravlja. U skladu sa tim, svaka država se trudi onoliko koliko može i koliko je to dozvoljavaju mogućnosti da deci koja obole da omogući što bolje uslove. Često ti uslovi mogu biti i bolji od onih koji jesu, da, ali eto, treba izgleda da neko bude pokretač i da neko gura, a mi kao udruženje roditelja dece bole od raka smo upravo ti koji negde, kao što sam rekla, svaki dan imamo određene borbe u donošenju novih zakonskih akata, u donošenju nekih novih propisa ili čak i zakona. Znači, neretko se određeni lekovi uz našu pomoć i predlog kao udruženja se ponovo vraćaju na pozitivnu listu, znači ne trebaju roditelji da kupuju. Trenutno ono što radimo, trenutno naša najveća borba jeste dali smo predlog, to već kako ide, za, kako se to zove, institucija za socijalna pitanja i RZZO-u, da se bolovanje kod roditelja koja su deca boluju od raka, da se produže sa 4 mjeseca, koliko je dosad zakonski, na period koliko traje zaista realno lečenje. Govorit ćemo i o tome nešto kasnije kada je u pitanju bolovanje roditelja i odsustvo radi negovanja dece. Reći ćemo i da je NURDOR u stvari nacionalno udruženje, da ne deluje samo u Novom Sadu, nego da ima svoje predstavništvo u Beogradu i Nišu. I negdje da objedinimo tu uvodnu priču u stvari o zadatku i cilju NURDOR-a kao jednog udruženja koje deluje na teritoriji cele Srbije. Jeste, u tri grada se deca leče od malignih bolesti, u Nišu, na dečijoj onkologiji u Beogradu postoje 3 bolnice i u Novom Sadu 1. Znači, ukupno postoje 5 mjesta, odnosno 5 bolnica u Srbiji gdje se deca leče od malignih bolesti. NURDOR objedinjuje sva ta 3 grada, odnosno objedinjujemo čitavu Srbiju, pomažemo isto svoj deci koja je obole i trudimo se zaista da im poboljšamo uslove lečenja i nege, a samim tim i obrazovanja u bolnicama i tako dalje. Znači, ciljevi su na psihosocijalne podrške i tako dalje. Ciljevi u stvari generalno jesu da im se omogući da taj težak period svog života olakšamo i poboljšamo, pa i za jedan korak njima znači.
Evo, odlučili smo da ova emisija ipak bude u jednom pozitivnom tonu, jednom optimističnom tonu i jedno lepo dešavanje obeležilo je ovaj period iza nas. U pitanju je kamp ljubavi i nade. Deca su bila u Ivanjici, roditelji su bili sa njima. Ispričat ćemo našim gledalcima koji je cilj kampa, kako je to sve izgledalo ove godine i šta se to lepo dešavalo. Jeste, upravo kamp ljubavi i nade je nešto na šta smo mi kao članovi Nurdora i upravnog odbora Nurdora koji organizujemo taj kamp vrlo ponosni, vrlo značajan. Kamp je bio sad od 31. jula do 10. avgusta, u trajanju je 10 dana u Ivanjici, četvrti je po redu. Mi 3 meseca unapred organizujemo taj kamp. Bez obzira kada dođemo tamo i kada dođu deca i roditelji, mnogi ni ne znaju koliko je rada dok se ne organizuje sve to i dok se ne dovede do savršenstva, ali zaista da svaki minut njihovog dana bude ispunjen na kampu. Koliko je bilo učesnika ove godine? Ove godine je bilo 62 dece koje su znači bila bolesna od raka i koje su još u fazi lečenja. Tako da kad su me pitali, pošto sam ja bila tamo, kada su me pitali upravo novinari, su to izlečena deca, to su deca koja su se lečila i koja neka su još u fazi lečenja. Osjetiti energiju 62 dece, a to je zaista jedna velika, da ne kažem, količina dece, iako se to ne broji u količini, ali 62 dece na jednom mestu koje je vodilo takvu bitku u životu, a tako imaju malo godina, je zaista nešto što vam vraća ne nadu, ne optimizam, ne daje vam snagu, nego i mnogo više od toga. Ja tamo u Ivanjici zaista potpuno živim drugačiji život, potpuno drugačije razmišljam, punim svoju energiju i svoje baterije koje u ovoj svakodnevnici zaista bespotrebno gubimo i gde nam zaista često ta energija odlazi na loše ljude, loše događaje i loše stvari. I onda kada se nađete tamo sa 62 dece koji su tako veseli, koji imaju takvu energiju i volju za životom i jednu ljubav, da to jednostavno vrca sve od energije, tada potpuno, ja kad sam došla kući, ja kažem, ja sam tamo već 3 godine sam išla, ja zaista tamo skroz, u slikovitom smislu reči, poludim zajedno sa njima, ponašam se, igram se sa njima, skačem, veselimo se i zaista živimo jedan život, tih 10 dana živimo zaista jedan drugačiji život. A oni u stvari postaju jedna celina, među njima vlada jedna pozitivna energija i jedno neopisivo poverenje. Negde smo zaključili da, u stvari ja sam čuo od vas, ni sobe se nisu zaključavale. Jeste, to je impozantno za nevim. Oni su jedni sa drugima zajedno i družili se, komunicirali i svi delovali zaista kao jedna celina i bila je to jedna onako velika borba zajedno. Kao jedna porodica velika, kao hipi komuna, taj utisak sam zaista imala tamo. Znači, bilo 62 dece, 3 deteta iz Hrvatske, koje smo pozvali u goste, jedno dete, 2 dece sa Kosova, ostalo iz Srbije, zamislite, od 2 do 18 godina su deca bila starosti i to je takva neka empatija između njih da oni valjda kroz tu svoju bitku u životu postoji potpuno drugačiji. Jedno dete je bilo bez ruke, amputirana ruka, jedan dečak bez obe očne jabučice, znači izvađena obe očne jabučice. Oni jedno drugog toliko pomažu, prvo ne postoji kod njih nikakva diskriminacija, oni su operisani od toga. Njima je to potpuno, deci koja su tako mala, potpuno normalno da vide svog drugara koji nema ruku. Sazrevaju pre vremena, izgrađeni su, daju jedno drugom mobilne telefone, parče hleba, kolača, voćku, sobe su otključane, oni ulaze, tako poverenje između njih, da je to zaista ne primer, nego stvarno bi ja onako organizovala, to sam, pošto uglavnom tamo me uhvati da razmišljam, noći uglavnom provedem budna, mi je žao da spavam, zato što razmišljam upravo o životu. Razmišljam upravo o životu i razmišljam upravo o odnosima, upravo o nekim tako ljudima koji većini, koja zaista ne zna da ceni te stvari. I onda sam pomišljala, ne bi bilo loše da dam predlog da se kao edukacija ode tamo i da se zaista pogledaju i da se živi 10 dana zajedno sa tom decom
koja su potpuno opuštena, svoja, puna energije i toliko poverenja imaju jedno u drugo i ljubavi ogromne. I uvek to starije čuva to mlađe. To je vrlo interesantno. Uvek je neko stariji, a neko mlađi i oni se vuku međusobno, oni se čuvaju, ali to je tako čuvanje da vi imate tako poverenje kao roditelji, kao volonter, da ste sigurni, apsolutno sigurni da pustite tog starijeg sa tim mlađim, pa koliko god da je on stariji, da će ga on sačuvati besprekorno. 10 dana, 62 dece, ni jedna svađa, ni jedan problem, ni jedan fizički pad, ništa, zaista onako... Potpuno, potpuno sjajno i divna je na emocije. Ali roditelji imaju svoj zadatak i uključeni su također da tu atmosferu poboljšaju i naprave što kvalitetnije. Jeste. Roditelji, ove godine smo mi kao NUDR odlučili da do 10. godine deteta roditelji ide u pratnji, a od 10. nadalje bez roditelja. To smo prvi put ove godine, znači tinejdžere smo ove godine odvojili od roditelja, ali smo zato imali 24 volontera, to zaista moram da ih spomenem, da im se zahvalim. Volonteri su inače srž udruženja i bez volontera ne možemo da funkcionišemo. Ove godine su volonteri, bilo ih i 24, opet 3 stranca iz AIZAK-a, iz studentske organizacije, iz Turske i iz Poljske. jedna volonterka iz Hrvatske, znači na neki način smo bili međunarodni kamp, onako sasvim slučajno ove godine, 24 volontera od ujutru do uveče je potpuno bilo posvećeno toj deci. To su mladi ljudi i ja im se stvarno zahvaljujem i lično moje ime udruženja našeg NURDOR-a, što su ti mladi ljudi 10 dana svog odmora proveli sa decom koja su se lečila i bila bolesna od raka, a mogli su tih 10 dana zaista da iskoriste neki drugi način. Tu su se oni morali maksimalno dati 24 sata dnevno, vratili su se umorni kući volonteri, ali toliko oduševljeni, šalju mi SMS-ove, šalju mi, zovu mi poruke, upravo ono što sam im rekla pre kampa, da je to iskustvo za nezaborav i da nikada u životu to iskustvo neće zaboraviti i da je neprocenjivo. I da je potpuno drugačije od svega što su do sada doživjeli, upravo sad kad su se vratili, šalju mi te SMS-ove, Jolika, bila si u pravu, hvala puno što uopšte, što si nas i da ne kažem i predložila i što si dala toliko pozitivnu impuls da mi odemo tamo, jer stvarno je sad kad su došli kući, kad im se sležu i emocije i kad im se sležu i slike i tako dalje, potpuno su svesni i presrećni što su bili deo te jedne velike porodice, jedne posebne porodice, preko nas to je bilo tamo, a svi imamo, što kažem, svi smo različiti i obrazovanja, i materijalnog statusa, i boje kože i tako dalje, a u stvari smo tako svi isti tamo i to je upravo ono zbog čega sam ja tamo tako opuštena. Znači tamo smo stvarno svi isti, bez obzira na sve te razlike koje postoje, imamo samo jednu želju, jednu ljubav, jednu emociju, u stvari potpuno smo ispunjeni jednom sjajnom, prelepom emocijom. Nema negativnih emocija, upravo a to je nešto što je neprocenjivo. A i borba je lakša ako se borimo zajedno, je li tako? Jeste, radionice su bile svaki dan, to samo je još deo oko kampa, radionice su bile svaki dan za decu, ispunjeni po čitav dan, psihološke radionice, kreativne, dramske, muzičke, onda bili su nam jedan dan u poseti ronioci, deca su nam ronila sa bocama kiseonika, to je iskustvo za nezaborav, mislim, okice im budu ogromne od straha, a posle hoće opet da zaranjaju. Bili su nam alpinisti, pa smo ih spuštali na gelenderima sa sve kacikama i tako, pa onda su bili streličari, pravo gađanje sa strelom i lukom, pa kaligrafija, pa origami, pa planetarijum, jedno večer su gledali zvezde, pa jedan dan poseta na Goli izlet, drugi dan poseta manastiru Kovilj, pa su onda bili vitezovi. Vitezovi su isto, vitezovi princeze su došli u sve onim oklopima, pa su im sa mačevima su se mačovali, pa smo onda imali hipoterapiju, svaki dan deca su jahala konja, pa šetnje po prirodi. Znači, verujte, ujutru od 7 sati do uveče, potpuno ispunjen program sa svim ovim dodatnim aktivnostima koje deca orijentiraju kroz šumu, što su prvi put u stvari i doživjeli i onako baš ispunjeno i vrlo kreativno. Još jedna lepa stvar desila se nedavno, naime NURDOR i Dečja bolnica dobili su na poklon kuću koja će služiti kao roditeljska kuća onima koji se leče ovde u Novom Sadu i porodicama dece koja se leče, gde će dakle boraviti mališani iz unutrašnjosti zemlje. Koliko je ta kuća značajna, koliki je njen kapacitet, evo nekoliko reči o tome. Jeste, vrlo smo bili srećni kada smo
kada je gospodin Kostić, odnosno njegov sin, došao na ideju da kuću u Petrovaradinu, njihovu porodičnu kuću koja je 1400 kvadrata, zaista velika, ogromna kuća, divna, da pokloni kao zadužbinu, kao trajno, znači da pokloni dečijoj bolnici i nama kao udruženju, odnosno da kuća ima namenu roditeljske kuće. Pre dva meseca se to desilo, mi smo imali, 2,5 godine smo bili u Sremskoj Kamenici, to je bilo privremeno rešenje i to je značilo jako, 30-ak porodica je prošlo, našlo svoj smeštaj u toj kući u Kamenici, sada smo se preselili ovamo, nije bilo lako preseljenje, ali smo sa puno ljubavi to radili, jer znamo da nam je sad to trajno rešenje, već jedna porodica je tamo. Ponešto još nedostaje od stvari, od klima uređaja i tako dalje, ali otprilike sve dolazi na svoje mesto i zaista je značaj ogroman, kuća je prelepa, 6 soba imamo, znači za smeštaj 6 porodica, sa 2 ogromna dnevna boravka, kuhinjom, sa prelepim dvorištem, sa letlom u dvorištu, gore imamo deo gde je igraonica, za decu isto ogromna, 1400 kvadrata, zaista jedan prostor. A u svakom slučaju bliže nego Sremska Kamenica? Jeste, je bliže i povezano je sa gradskim autobusom, ovo je bilo izdvojeno malo na Tatarskom brdu, pa je malo teže bilo da roditelji funkcionišu po gradu kada im treba do prodavnice, ovde im je sve blizu i pošta u Petrovaradinu, to je kuća tu kod bloka 8, tako da je tu i pošta, i stanica, i pijaca, i univer, pošto već pričam sa roditeljima koji su u kući, tako da im znači to što je sve tu blizu. I stvarno su presrećni roditelji što imaju takvu vrstu pomoći i podrške, upravo ono što je jako bitno kad nas zadesi tako teško. Da napomenemo, dok borave roditelji svoje kuće, oni nemaju troškove smeštaja, nemaju te troškove koje bi inače imali da moraju sami da se organizuju, da prate lečenje svoje dece. Nemaju, zaista bez jednog dinara im je smeštaj omogućen u kući, s tim što nama u susret izašla maksimalno vlada pokrajine Vojvodine, jer u stvari oni plaćaju režijske troškove koji su u stvari ogromni. To je struja, plin, grejanje, velike površina kuće, grejanje u toku zime stvarno bude jako veliko. Mi kao udruženje, ne vladina, ne stranačka i neprofitna organizacija, teško bi mogli sve to da poplaćamo te račune. Vlada nam plaća to, bolnica sanitetom dovozi do kuće i od bolnice do kuće, ta hrana iz bolnice takođe, tako da im je zaista bez jednog dinara oni se nalaze, imaju internet, imaju sve ono što u stvari wireless, trudimo se oko svih onih stvari, malih ili velikih, nebitno za nekog su neke male, velike i obrnuto, da im omogućimo i da im taj boravak bude, sigurna sam, i prijatniji nego u bolnici, jer su tu ipak... Jer težak je to period. I dug. I upravo dug, jako dug, lečenje od leukemije traje 105 nedelja. Tako da je to 2 godine neke izolovanosti od porodice, od vršnjaka, od ne znam, od okruženja, od škole i tako dalje. Tako da bar taj dolazak i život u toj roditeljskoj kući gde je okruženje, nisu beli mantili, bolničke sobe, infuzione pumpe, igle i kateteri, u svakom slučaju znači mnogo za ozdravljenje, jer nije samo citostatik deo terapije i lečenja, nego uz to ide u stvari podrška i ljubav i ta emocija koja znači, verujte mi, ponekad samo zagrljaj znači više, znam je svog ličnog iskustva, koliko mi je nedostaje, koliko mi je jedan zagrljaj ni dan danas posle 10 godina ne mogu da zaboravim od svoje komšinice. Taj trenutak zaista, evo sad ga mogu osetiti i vratiti se koliko mi je značio, koliko mi je bio potreban i nešto ga nisam imala i onda je naišao u pravo vreme. Inače, to nije jedina roditeljska kuća u Srbiji, na svu sreću, imamo ih još, postoje tako i u Nišu i u Beogradu. Jeste, Nurdor, od pre par godina je u stvari, ovo je sve Nurdorova inicijativa roditeljskih kuća, kao i mnogo toga što sam na početku rekla, neke stvari, i kad krenem da nabrajam, neke stvari obavezno i zaboravim. Dosta toga se i uradilo, tako da nije... Jeste, i onda... Nije ni čudo. Nije ni čudo, da, ali upravo i ono što smo uradili, sad je 10 godina u decembru postojanja Nurdora,
proslavit ćemo tu desetogodišnjicu i napravit ćemo jednu monograficu, pa ćemo se i onda videti da u stvari čak i ja koja sam u toj priči svakodnevno se ponekad iznenadim količinom projekata i stvari koje smo pomerili, između ostalog su te roditeljske kuće koje su ogromni projekti gde smo uspeli da izguramo. U Nišu smo, ona je najnovija, osim ove naravno sad što smo dobili od gospodina Kostića, ali u Beogradu imamo dve roditeljske kuće, ali privremene. Beograd nam još nije trajno rešen, Beograd nam koči, u stvari koče nam isto tako te institucije, dozvole građevinske i tako dalje. Beograd je najveći grad, odnosno centar gde se najviše deca leče. Leče se iz Crne Gore, iz Bosne, iz sa Kosova. Koliko imamo sada trenutno dece na lečenju ako uzmemo u obzir sve četiri bolnice, ali tako? Pa, po toj nekoj našoj evidenciji, statistici, jedno dete dnevno je novo dijagnostikovano. Znači, negde oko 300 dece na teritoriji čitave Srbije. Upravo u Vojvodini imamo oko 30 godišnje novo dijagnostikovanih, za taj podatak znam jer sam stalno u kontaktu sa dečijom onkologijom. U Nišu možda nešto malo manje i onda računajte u Beogradu, znači preko 200 slučajeva novo dijagnostikovanih, ali uvek su tu i oni koji su na kontrolama, koji su na recidivu, nažalost. Evo da u stvari kažemo, kad već pričamo o lečenju dece obolele od raka, najčešće jeste u pitanju leukemija, to smo već negde i rekli. Kako danas izgleda taj proces lečenja? Od dijagnoze pa do onog trenutka kad u stvari izađete iz procesa i budete na tom nekom praćenju, jednogodišnjim kontrolama i ostalo. Da, da. Leukemija jeste najčešće oboljenje kod dece, maligno, ali ono što ljudi isto ne znaju i što se iznenade vrlo često, leukemija je najizlečivija. Nekako u narodu kad se kaže leukemija, deluje jako strašno i jeste strašno, znači bez dalje jeste strašno, ali najveći procenat izlečenja, oko 70-75%. Sad ti procenti izlečenja su nešto dok ne budemo imali taj kancer registar oko čega ćemo se boriti, samo da se izborimo za ove primarnije stvari, tada ćemo znati u stvari pravu sliku. Znači, leukemija je najčešće oboljenje i najveća je izlečivost. Kasnije idu solidni tumori, osteosarkomi, tumori mozga koji su negde možda i najmanji procenat preživljavanja imaju. Lečenje za sve vrste maligniteta kod dece ide po svetskom standardu, odnosno po svetskim protokolima. Tako da što se toga tiče, zaista smo pokriveni kao da se nalazimo u Italiji, Nemačkoj ili Londonu. To je nešto što zaista ohrabljuje i kada smo se mi suočili sa tim, kada su nam rekli da je jednostavno lečenje svuda po tim većim gradovima, da idemo po svetskim protokolima i standardima, to je nešto što roditelju daje neku dobru nadu i prognozu da ne razmišljaju dalje o nekom lečenju u inostranstvu. Znači, što ga tiče. Onda kreće proces lečenja gde nema dva ista slučaja, apsolutno, nema u medicini dva ista slučaja, bez obzira što je dijagnoza identična, svi smo individualni, svačiji organizam je individualan, kreće hemioterapija koja je svima ista, mislim, zavisnost je od tipa maligniteta, od dijagnoze, već koja je C dijagnoza, kreće proces lečenja i onda svako dete, ovdje se pričamo o deci, ali tako je gde postoje 20 organizma, i onda svako dete odreaguje na svoj način. Prosto, a šta to znači na svoj način? Svako to lečenje jeste vrlo bolno, i fizički bolno, i psihički, i sve te mučnine, i sve invazivno je. Prosto, zaista veliki atak na organizam i na ove zdrave ćelije, koje bi, nažalost, i one se potpuno uništavaju i ubijaju, tako da je atak na organizam ogroman. To su deca mala koja teško to se jako podnose. I onda 105 nedelja traje lečenje od leukemije. Tada se odlazi kući i dolazi se na tromesečne kontrole. Prvo idu tromesečne kontrole, pa onda idu, pri tim kontrolama se vadi krv, radi se punkcija, magneti, ako su neki solidni tumori u pitanju, radi se CT ili magnetna rezonanca, rengeni pluća, prvi organi koji su
nalaze kod, odakle krenuo tumor, odnosno od primarnog mesta, su najugroženiji za ponovno javljanje bolesti ili recidiva, tako da prvo ide na 3 meseca, metabolizam kod dece je jako brz, to je ono što se razlikuje kod odraslih i kod dece, jeste da mnogo brže kod dece ide taj proces ako krene, što kažemo, na loše, jer oni rastu i metabolizam je vrlo brz, kod odraslih je usporeniji, tako da na 3 meseca, pa onda na 6 meseci, pa na 1 godinu dana, 5 godina to sve traje, taj period je zaista jako dug, jako, potpuno porodica živi stvarno 5 godina u jednom irealnom stvarno svetu. I bolest, onkološka bolest, odnosno rak kod dece je u stvari bolest čitave porodice. To je nešto od čega smo mi isto kao udruženje svesni i trudimo se da kroz psihosocijalne podrške i uz uopšte podršku i pomoć pomognemo čitavoj porodici. Jer zaista kad se dete razboli, tu onda strada čitava porodica, poremete se odnosi ako postoji mlađi brat, sestra, sve se usresredi, potpuno je normalno da se usresredi samo na to jedno dete, babe, dede, tetke, čitava okolina, društvo i škole, tako da kaže negde, ne negde kaže, nego smo to sad baš kad smo imali, kad smo obeležavali svetski dan podataka, kada jedno dete se razboli od raka, 200 ljudi oko njega oseti to, što direktno, što indirektno. Upravo je to, društvo, nastavnici, komšije, rodbina, bliža, dalja. Kako u stvari, Nurdor u stvari ima tu savjetodavnu neku funkciju, kako pristupate roditeljima čija su deca u procesu lečenja? Vi možete da posvedočite iz ličnog iskustva. Ohrabrenje, lepa reč, naravno mnogo znače. Ja često kad govorim o optimizmu navedem vas kao primer. Kako u stvari vratite taj osmeh na lice ljudima koji se bore za život svog deteta? Da. To isto je nešto što nam je individualno dato našim karakterom i našom nekom prirodom. Naravno da sam bila očajna kada mi se dete lečilo i godine očaja su iza mene, bez obzira na moj ogroman optimizam. Ali negde suštinski imam tu neku snagu i takva sam prosto osoba. Tako, kao što sam rekla da ne postoje 2 primjera u medicini, tako ne postoje ni 2 ista čoveka. Svi negde kada nam se desi tako strašna ova istina sa kojom moramo se suočimo, posle tog perioda ne prilagođavanja nego prosto priznavanja te istine i suočavanja sa njom, tada krećemo negde svojim putem i pronalazimo neke svoje načine kako da se izborimo sa tako strašnim stvarima. Tako da vrlo često upravo roditelji krenu u veru, znači ništa ne ni preterano, nego jednostavno mora čovek svako na svoj način da nađe neku slamčicu, neki oslonac, da li je to osoba, da li je to, kao što sam rekla, vera koja stvarno može da kroz molitvu i kroz veru da nađemo neku snagu. Tu je sad bitna ta snaga. E sad, na koji način ćemo, a mi kao roditelji, ja vrlo često idem na onkologiju, ja imam taj neki moj taj duh i optimizam, tako da prosto kad dođem tamo imam neke načine svoje, drugo, prošla sam kroz sve to, ono što jeste važno jeste da upravo mi roditelji koji smo prošli kroz to odlazimo na odeljenje i da pričamo sa roditeljima, jer smo sve to što ja njima imam običaj da kažem, to što vi sad prolazite, ja sam prošla. A ovo što ja sad prolazim, to niste, ali Bože zdravlja ćete proći, pošto se moje dete, hvala Bogu, uspešno izlečilo. I onda ja kažem, sad vi slušajte mene, ja sam to sve prošla i gledajte me sad, a i vi ćete, Bože zdravlja, doći u moju fazu i stadijum, kada će sve to biti bivše, ali bivše koje nikad, apsolutno nikad, dok sam živa, i ja i svi mi koji smo prošli roditelji, definitivno kroz to imamo taj stav i to osjećamo u sebi, nikada, zaista dok smo živi, to je tako jedno strašno i loše iskustvo, da nikada dok smo živi to se ne zaboravlja. Znači jednostavno, a onda postoje i psiholozi na svim odeljenjima, to je ono što je jako isto važno, na odeljenjima ovdje u Novom Sadu imamo divnu Tanju Kisić, psihološkinju, koja je svih ovih godina postala i moj lični prijatelj, jedna divna, empatična žena koja pomaže
i kad nije u svom radnom vremenu i kad je kući, ona satima priča telefonom sa roditeljima, uvek ima vremena i želju, ogromnu želju u sebi da pomogne. Psiholozi nam dolaze u roditeljske kuće, pričaju, znači i na odeljenju pričaju sa roditeljima i s decom, dolaze i u roditeljske kuće, baš zbog toga. A postoji i u Nišu, isto sjajna slađa psiholog, i u Beogradu Tamara Klikovac, ali u Beogradu manjka psihologa, tako da jedan je psihoonkolog dečiji na tri bolnice. Nikako da se tu negde izdejstvujemo da se više psihoonkologa dečijih primi, koliko je značajno to na zapadu, pošto mi zaista smo u saradnji sa Bolonjom i sa italijanskim udruženjem roditelja, tamo su psiholozi, postoje ne jedan psiholog ili ni jedan ko u Beogradu, nego postoje čitava grupa psihologa koja pruža pomoć kako u toku samog lečenja, tako i nažalost u terminalnim fazama koje nisu uopšte retke i koje se dešavaju. Ali rekli smo da nećemo pričati o tome, ali to je zaista, da budemo optimistični, ali zaista su se dešavaju svakodnevno, verujte. I pretpostavljam, naravno, da je onda i uloga psihologa u takvim situacijama jako, jako važna. NURDOR je organizao niz humanitarnih akcija, počeoši od 15. februara, pa preko vaskršnjih praznika. Bilo je tu i dosta samostalnih akcija u kojima su volonteri prikupljali novac. Sve to u okviru akcije prepoznajte na vreme, ako se ne varam. Jeste. Taj novac usmeren je za kupovinu svetlosnog mikroskopa koji služi za rano dijagnostikovanje. Da li je prikupljeno dovoljno novca? Jeste. Stiže svetlosni mikroskop? Jeste, 15.000 evra svetlosni mikroskop za bolnicu u Beogradu. Jedino mesto gde se u Srbiji radi rana dijagnostika, otkrivanje maligniteta kod dece. Srećni smo zbog toga i uspeli smo čak opet na ovo ruku, ali smo uspeli da oslobodimo mikroskop od PDV-a i od tih nekih carinskih stvari. Tako da smo se jako bili srećni što smo i tu uspeli. Već radi? Ne, ovih dana treba da im se dostavi u bolnicu, s tim što je kupljen od prošlog puta, od kad smo se videli ti i ja, kupljen je i jedan mikroskop za Niš. Tako da je bilo preostalo novca, tako da je u Nišu za dečiju onkologiju je trebao također mikroskop, ne takav svetlosni, neki, da ne kažem, jednostavniji, ali koji će koristiti svakako. Koji koristi za odeljenje i upravo za onkološko odeljenje, i doktorica je nas zamolila, ako možemo, doktorica iz niške onkologije, i preostalo je novca, tako da smo uspjeli i za Niš, a inače sva odeljenja, uvek nešto za odeljenja, nešto kupujemo od opreme. Sad zadnje što smo između svega toga ostalog za Novi Sad, ne znam, od klime uređaja, koja je ovako jedna svakodnevna i obična stvar, ali bilo im je neophodno. Pa onda opet uniforme za medicinsko osoblje, sve, pa dušeke smo menjali, posteljine, infuzivne pumpe uvek su vrlo bitne, tako da ne pričamo od igračaka do tog materijala njihovog što se igraju tu po igraonicama, do paketića novogodišnjih, do 8. marta NURDOR, eto, simbolično čak i misli na mame. Stvarno se trudimo da mislimo na svakog, pa makar i nekim sitnicama. 8. marta vrlo smo iznenadili mame, koja su potpuno isto u jednom okruženju zatvora i ne znam čega, pa smo sa sitnicama nekih mirišljivih sapuna ih obradovali, i one su se osjećale tada vrlo, vrlo lepo, jer kad neko misli na vas, kad znate da niste sami u toj borbi, kad neko misli na vas, makar nekim najobičajnim gestom, zaista to znači puno. Da li će se akcija nastaviti u cilju kupovine dodatne medicinske opreme? Pretpostavljam da već će biti tih postavki volontera, prikupljanja novca, akcija kao što je 15. februar i slično, godišnjica osnivanja NURDOR-a. NURDOR-a, upravo tako. Što se tiče Instituta za zdravstvenu zaštitu dece i omladine, odnosno odeljenja tog u Beogradu, u bolnici u Beogradu, osim tog svetlosnog mikroskopa, taj doktor patolog je u stvari naveo još stvari na spisku koje su im neophodne. Svetlosni mikroskop je bio najvažniji, najneophodniji, pa smo za njega sve toliko izdali da omogućimo, a postoje još nekih 8-9 stavki
koje im treba da bi mogli iole kvalitetnije da obavljaju baš ranu dijagnostiku i uopšte dijagnostiku maligniteta kod dece. Evo, ja ću samo podsjetiti naše gledaoce da večeras govorimo o borbi protiv raka, ali u znaku ljubavi i nade. Moja gošća večeras je Jolan Korora iz Nacionalnog udruženja roditelja dece obolele od raka, naime iz udruženja NURDOR Srbija. Priču smo prilagodili ovako jednom optimističnom tonu, jer koliko god ta borba bila teška, zaista, evo, videli ste iz primjera i iz ovog večerašnjeg razgovora, da u stvari je optimizam samo ono što pobeđuje. Ukoliko imate nekih pitanja, komentara, podrške, svakako linije su otvorene za vaše pozive, otvoren je ekran, broj telefona 021 522 733. Javite se, uključite se, posebno ukoliko želite i da pomognete. Dakle, moja gošća odgovarat će i na vaša pitanja. Još jednom ponavljam broj telefona 021 522 733. Otvoreni ekran, otvoreni smo naravno i za vaše pozive, vaše komentare. A dok čekamo vaše pozive, mi ćemo nastaviti razgovor. Jolan, kažite mi, kad evo govorimo o svemu tome što NURDOR radi, vrlo je bitna saradnja, posebno sa italijanskim jednim udruženjem, pa da spomenemo sa kim to sve NURDOR sarađuje, od koga stiže najznačajnija podrška. Upravo velika, velika pomoć i podrška jeste sa bolonskim udruženjem roditelja, znači italijansko udruženje iz Bolonje, Ađeo Prećerca se zovu. 5 godina već imamo saradnju sa njima. Oni su pre 5 godina negde nas prepoznali kao jednu grupu nas malo, 5-10 roditelja. Prepoznali su nama tu neku energiju i entuzijazam, ali su videli da nam nedostaje upravo materijalne podrške. Za početak materijalne, a kasnije i sve ostale podrške koje smo dobili od njih. Nama udruženje iz Bolonje plaća kancelariju u Beogradu, NURDOR-ovu, već svih ovih godina i plaća jednu zaposlenu osobu. Pošto smo mi svi koji smo u NURDOR-u, u upravnom odboru NURDOR-a, svi smo roditelji izlečene dece i moram da kažem, svi imamo svoje profesije. Znači, svi radimo, ovo je naše volontiranje, naša neka misija koja je verovatno predodređena nekim višim i drugim okolnostima. Tako da se mi ne razlikujemo uopšte od svih ovih roditelja, ostalih dece koje prolaze kroz sve ovo, samo eto, neko ima tu želju ili energiju da to iznese i da i dalje se bavi se time, iako nije lako, verujte mi, svaki put iznova kada se priča o tome, prolazimo kroz to, zaista, ali satisfakcija je velika kad se pomogne nekom. I upravo je to, ja kažem, Božja plata onoga što mi je dete ostalo živo je upravo što radim u NURDOR-u, što volontiram tu i što možemo da pomognemo ostaloj deci, nažalost, koja se svakodnevno razboljevaju. Ađeo Prećerca je udruženje na čelu sa jednom sjajnom ženom, Franceskom, koja, oni postoje 30 godina, mi 10. Znači, prvo kod njih je sistem same države, samog zdravstva, svega ostalog toliko drugačiji nego naš. Sve je uređeno, prosto, i ona žena vrlo često dolazi u Beograd i daje nam fenomenalne, sjajne savete i upravo veter u leđa. Prepoznala nas je pre 5 godina kao i nije pogrešila i vrlo je srećna, ona je još srećnija, mi smo srećni, ona je još srećnija što nije pogrešila u tome, što zaista ima sjajnu ekipu u NURDOR-u koji svaki njen savet zaista, koji je maksimalno dobronameran, ispoštujemo i guramo zajedno sa njom, tako da skoro svak, vrlo često, čak smo mi išli u Bolonju u posetu par puta, videli kako tamo funkcioniš udruženja, kako funkcioniš roditeljske kuće, 30 godina to koji njih funkcioniše, kako funkcioniše onkologija, bolnice, transplantacija, naša deca odlaze na transplantaciju tamo, to je isto jako značajno. 5 dece iz Srbije je do sad transplantirano u Bolonji, potpuno besplatno, u saradnji NURDOR-a i Ađeopa. Znači, nije išlo preko socijalnog, niti država tu imala bilo kakve troškove. Znači, išlo je u saradnji sa 2 udruženja. 5 dece je potpuno... Kad govorimo o troškovima države, bližimo se polako i kraju emisije, ali moramo pomenuti Ministarstvo zdravlja. Često se krivica i
traži se neka neodgovornost u stvari u ljudima koji su na čelu ovog ministarstva. Kakva je generalno podrška ministarstva zdravlja, bar kada je u pitanju lečenje dece obolele od raka i pustili tu, imaju li sluha u stvari za sve ono što je neophodno za proces lečenja? Imaju... Rekli smo da je na beloj listi dosta toga što je potrebno jeste. Za lečenje. Imaju, ali vrlo često moramo da ih do besvesti zovemo telefonom. Znači, ja sam zaista iskrena osoba i uvek kažem onako kako jeste, nemam razloga da pričam drugačije. Dešava se zaista da toliko puta moramo da ih zovemo ili da prebacuju lopte jedne na druge, ali negde opet sa ogromnom upornošću mislim da i tvrdim zaista da se mnogo što u životu može izgurati i uraditi, samo treba biti uporan i dosledan tome. I sad ovih dana je, što se tiče i roditeljskih kuća u Beogradu, smo imali, slali pismo upravo Ministarstvu zdravlja da ono da podršku za roditeljsku kuću, pa onda za bolovanje takođe, ovo što sam malo pre... To ćemo, da. Tako da, u suštini, imamo sad već, već je njima jasno zaista koliko se borimo i koliko možemo da promenimo neke stvari i da pomognemo, jer da nema Nurdora, stvarno bi izgledalo sve mnogo drugačije i mnoge stvari ne bi se... Ne bi postigli i mnoge stvari bi ostale eto tako da čuče i ne bi niko ni našao za shodno da nešto uradi. Bilo je problema oko toga da roditelji ne mogu da dobiju bolovanje za lečenje svoje dece, posebno kada su u pitanju deca kojima je potrebna duža nega, pa su roditelji morali da izostaju sa posla jako, jako dugo vremena. Poseban primer su, na primjer, roditelji dece obolele od Batenove bolesti. Nažalost, ovih dana imali smo jedan tužan razlog zbog kojeg smo od svemu tome i malo više informisani. Kako je taj problem regulisan, evo konkretno na ovom polju? Rekli smo da je donekle rešeno, da je sa 4 meseca produženo. Nije još, ali se ali to radimo već 2 godine. Eto, sad, to vam je jedan primer koliko treba i još nije prošlo, da li skupštinu, da li, pošto kažem, ne razumijem se u taj deo tačno kako ide proces sam, ali znači već 2 godine mi sa konkretnim i razlozima i činjenicama guramo to, jer zaista lečenje traje 2 godine, a roditelj dobije bolovanje 4 meseca. Tako da puno se pomaklo i sad su i oni upoznati i mi sigurno nećemo odustati dok to ne izguramo, tako da će doći i do toga, ali evo mi još, znači dve pune godine, puno energije, upravo ono što, za sve što uradimo, jako puno treba vremena, energije i naše neke emocije da bi se u tome uspelo. Ja lično sam dobila otkaz kad se moje dete lečilo. To je nešto što ja vrlo retko pomenem, ali sada, čak sam skoro to negde onako stavila sa strane, tad mi je bilo mnogo bitnije, nisam ni razmišljala o tome, ali kako je vreme prolazilo, par puta mi je to padao na pamet i bivalo mi mnogo teško, tužno i žalosno. Ja sam, znači, u toku lečenja svog deteta dobila otkaz u jednoj poznatoj firmi. A inače ste zaista stručnjak u svom poslu, to nismo napomenuli, treba... Da, inženjer sam poljoprivrede, da, sad trenutno radim na poljoprivrednom fakultetu, tada sam radila u jednoj drugoj firmi, je vrlo poznato i dobila sam zaista otkaz. Nikad to nisam ni pomenula im, niti sam, vrlo retko i ovako uopšte pomenem, iako negde mislim da treba pričati o tome i uglavnom ja ne prećutim ništa. Ne znam zbog čega sam to negde potisnula od sebe, bilo mi je vrlo bolno sve to zajedno u paketu, prvo tako teška bolest, pa onda i taj otkaz. Izgleda sam ja to negde onako veštački potisnula i vrlo retko tome pričam, ali mislim da je to stvarno bruka i sramota i treba da se oni stide. Nadamo se da će ova inicijativa uroditi plodom. Sigurno. Došli smo negde do samog kraja, negde te poruke za kraj gledalcima, jedne lepe vedre poruke, posebno ukoliko nas gledaju roditelji čija deca bore neku bitku, važnu bitku, onda će ova poruka imati zaista jedan dobar efekat. Izvolite. Da, poruka, pogotovo sada posle Ivanjice, ja sam potpuno transformisana,
puna neke pozitivne energije i zaista znam da može da se u životu snagom volje, snagom ljubavi i jedne sjajne, čiste onako emocije da se mogu dobiti i najteže bitke. Ne možemo pričati da je lako, nije lako, niko ne zna dok ne dođe u situaciju ili dok ne uđe u kožu onoga koji bije bitku, ali eto, s obzirom da sam i ja neko ko je prošao sve to i da i dalje guram nekom pozitivnom energijom i samo pozitivnim emocijama, vrlo je bitno, znači, kako god vam u životu i šta god loše emocije sa strane, ljubavlju se sve pobeđuje. I ako vas neko ili ne voli ili loše, vi mu šaljite pozitivnu energiju i samo ljubav, ljubav, i to onda pobeđuje i na kraju sigurno bude dobro vama, a to je u stvari najvažnije. Evo, Jolanda, ja vam se zahvaljujem na ovim lepim rečima, lepoj poruci. Hvala vam svakako što ste odvojili vaše vreme i bili gošće večeras u Otvorenom ekranu. Hvala vama puno, Milane. Vidimo se nekom drugom prilikom. Vama, poštovani gledalci, hvala za posvećenu pažnju. Otvoreni ekran gledajte sutra u terminu od 21:15. U ime ekipe koja je realizovala ovo večerašnje izdanje, ja vas pozdravljam, želim vam prijatnu i laku noć.